paparazzo. Dobrodošli poštovani gledalci. Vi gledate najnovije izdanje Hype paparaca. Nakon priča da se glumac Milan Kalinić razvodi, naša vredna ekipa Hype paparaca uputila se da proveri da li glumac zaista više ne živi na istoj adresi sa suprugom i decom. Kalinića smo ispratili od njegovog posla. On se parkirao u Strahinji čobana i ostao do ranih jutarnjih sati. Ono što smo shvatili je da ovu noć Milan nije proveo u stanu sa svojom porodicom. Ostanite uz Hype paparaco i Hype televiziju. Hvala vam na pažnji. Hype paparaco. Vest da se Milan Kalinić navodno razvodi odjeknula je kao bomba, pa iako se glumac oglasio i kratko rekao da ne zna o čemu je reč i da ne želi da komentariše, nagađanja su i dalje u punom jeku. Milan je gostujući u emisiji Pretres na Hype televiziji u jednom trenutku Stefanu Usiljaninu izneo svoj stav koji možda danas može da nagovesti mnogo toga. Sve vezano za kuću i za porodicu mnogo me zavisi od žene. I žene koje to shvate na pravi način, one imaju srećne brakove i srećne i kulturne i dobre razvode na kraju ako dođe do toga. Da li će da se razvede posle 18 godina braka ili ne od supruge Sandre i dalje pod velom misterije. A sa svih strana stižu informacije te da se glumac iselio iz porodičnog stana, pa i da je odavno podneo papire za razvod. A ima i oni koji ne veruju gradske priče i tračeve. Svakako, uskoro će sve izaći na videlo. Kalinić je jednom prilikom priznao da je prema svojoj supruzi Sandri uvek bio maksimalno iskren, pa joj je i pričao o velikoj bivšoj ljubavi. Koga si voleo pre Sandre najviše? Pre Sandre? Aha. To je... Mi smo išli zajedno na akademiju, na klasu. Dobro. Tanja Anđelić. Je li ovo zna Sandra? Zna. Okej. Okay. Zna. Kako ja mislim ja zbog tebe. A Tanja mi je bila jedina, onako, da kažem, jedina i prava veza pre Sandre. I nju si iskreno onako voleo? Tanju? Da. Da, bio sam baš zaljubljen. Baš. Mm-hmm. I ona u mene zajedno? I voleli smo se baš onako. Koliko ste bili zajedno? Pa bili smo jedno godinu i po dana, ne mogu sad tačno da se setim. Danas kada sretneš Tanju? Pa, oduševim se. I ona. Ma Tanja je jedna divna osoba pre svega, stvarno divna. I jedna zabavna devojka, duhovita, puna života.
i Tanja će uvijek biti deo mog života, mora da bude. Da li je u pitanju samo bračna kriza, spekulacije ili nešto što ipak vodi ka rastanku ovog para nakon toliko godina, ostaje nam da saznamo. Ja nisam uopšte impulsivan i temperamentan. Kad se dođe do te granice i lestvice, onda eksplodiram. Kada ste pitali da li veruješ u srećan kraj, izgovorio si verujem, ali samo na masaže. Gledam u šta sam ja izrastao i u šta moj brat. Ti sad sa svojim pitanjima insistiraš na tome, pa mi sad dozvoli da... Da li je istina da je pokojni Laća zabranio tebi da prilaziš Marininu u grobu? Ali namerno neću. Ćutim. Hoću baš da me doživiš kao drđu. Da li si nekad iz pedagoških mera udario svoje dete? Jesam. Pritom ovo je budalaština. Porno filmove gledam. Šta sam priznao? Pa eto, ja tebe pitam. Šta si priznao? A jesi prisustvovao nekad takvim stvarima? Jesam. I? Šta? Pa kako ti je bilo? Mene kao starog porofila pitaš kako mi je bilo takve stvari. Čekaj, pa jel bi ponovio to? Grešim. A jel grešiš ti kao roditelj? Uništio sam svima život. I ovima, i mojima, i svima.